Ljubazni meštani sela su nam pokazali. Evo, viš kao da ni... Ovo je Saša? Da. Zdravo, ja sam Neša. Ja sam Saša, poštovani. Dobro jutro ili dobar dan? Dobar dan u veliku. Dobar dan za naši veliku. Da. A ovo je Gazdarica, ali tako? Dragana. Alal vera. Ajde. Gde ćemo? Ajde. Ovo ćete. Ovo na gore. A, je li ova vaša ovde? Da, da. To je najbolje, ali ajmo prvo malo da snimim atmosferu. Može. Ajde, izvolite, povedite. Izvolite, domaćice. Jeste dobro? Dobro smo, ja. Jel sluša sala ili ne sluša? Svi sluša. A? Kad priča? Da. Izvolite. Ja obično supruze kažem, ona me sluša jedino na radio, ništa drugo. Pa najbolje. A ovo je vaše, jel tako? Ovo je naše, ja. Opa, to je zdravo? Zdravo. Je li to majstor? To je otac i burad. Otac? O, čekaj, da snimimo otca, čale. Mi smo iz pisnice izgleda, a? Iz pisnice. Dravo. Iz pisnice ko? Jesi dobar? 48 isto. Le, baš 48. Da. Kako sale, je li dobar naslednik? Dobar, dobar. To mi je pravi primjer, evo odmah počinjemo tebe. Moj cilj ovoga što radim je da li hoće mladi da se vrate na selo, odnosno da li hoće mladi da rade na selu. A naziv projekta je malo provokativan. Jedna cipela u gradu, tak, druga u selu. Tak. Koliko vidim, saletove, obe cipele su u Krupcu. U selo. Jel' tako? Aha. Jeste vi sad pomoćnik ili i dalje gazda? Ma, on je gazda. Ja sam pomoćnik. Ko se povredi, ja... Sale, sluša pomoćnik? Sluša, sluša. A? Pa mora je... I on sluša kao supruga? Tako je. Ali Sale kršni momak, gledaj ga. Može. A šta je ovo spremate? Berata kukuraš. Berpa. Dobro, to je vaša radionica. Da, to je sad vaše carstvo, ili tako? Tako, tako. Sve je sad njegovo. Dobro. Iz pisniče, kako beš im i prezime? Marković Dragan. Dragan Marković. Jeste, Krupčane, znam je, bagati. Da. Znam ja. Pa šta ja da radim kad me po selima najviše je, znaju. U gradu me ne poštuju, u selu me poštuju. Znaš li suprugu moju? Ma, znam. Ljilju Navidena. Da. Vatrogarca toga. Da. Evo, nam je supruga. E, bravo. Dobro, sreća rada, ne uznemiravam. Hvala. Idemo sale dalje. Mi smo poljoprivrednici, stočari. E, to, ajmo odmah sale da kažemo šta imamo ovde. Da, pa mini neka farma. Odlično. Odatle počinje sve, ali tako? Odatle, da. To je primarna proizvodnja. Koliko ih ima? Pa tu ima negde oko, ajde možemo od ozdobu. Ma joh, meni ne smeta ništa. U, kako su dobro. Koja je ova vrsta? Cimentalac. Cimentalac. Jel to su te za mleko ili za mleko? Da, da. Nisu baš za mleko, ali je mešano i za mleko i za meso. A, i za meso. Tako da mi... Ima li neka telad? Ove su... Čekaj, idemo redan prvo za njih da mi kažeš. Koliko ih imaš i kako ide što se mleko tiče? Negde oko 20 komada su, znači. Bravo. Tu i gore u drugu štalu. Bravo. Preko 20, ali ovo uvodimo novu sortu mlečnu. Holstein. Jeste to s nekim sarađivo, negde video na internetu? Na internetu smo videli i to je to. Opština nas subvencionisala da kupimo, da pokušamo malo mlečnu. Znači, grad vam je pomogao? Da, da, da. Posle ću vas te pitam da li je država pomogla nešto. Da. Dobro, od ovih krava koliko može da se ujutru sakupi mleko? Sakupimo tu negde do 200 litra mleka. Dobro, i ti imaš... Imamo i mlekaru. Zatvoren sistem, je li tako? Tako, jedino znači, tako može da ostanemo. Bravo, nema svaštarenje. Znači, mleko? Mleko ide u mlekaru, kod suprugu, supruga preradi u sir. Gazdarica, gle kako se smeje, sad ćemo dođemo i kod vas. Sir na zelenu pijacu ide i direktno od njive do zelenu pijacu. To od njive do trpeze? Do trpeze, što kažu. A ode li gazdarice sve sir ili? Ode. Pa, kad je, i fali? To je pravo. Jel nešto dajete nekim velikim kupcima ili samo na pijacu? Pa šaljimo za Čačak, za Beograd. Za Čačak? O, to ćemo posle pričati malo. Dobro, planiraš da to malo povećavaš dalje? Pa, u planu nam je. Dva sina imam i moram da ozbiljim još više proizvodnju. Znači, ovo da se malo nadogradi, malo veća farma, a onaj će bude futboler, on je futboler. I on da ide dalje. Da trenira? Trenira, trenirava je u Radnički, pa od stada od Radnički, sad je tu... U selu? U selu, a... A hoće li da radi? Koliko si nije? Radi, radi, dvojica. Je li ih spremaš da budu tvoji naslednici? Da, da. A? Da, to od malena.
Odlično. Koliko godina imaju? Jedan je o 20, a jedan 19. Sada ti si pravi primjer ono što ja hoću. A to je sa obe cipele si u selu. Čvrsto u selu. Čvrsto u selu. Čvrsto, ne, to je najvažnije. I nema improvizacije. Nema to. Ne. Registrovano gazdinstvo. Gazdinstvo registrovano. Znači sve po PS-u što se kaže. Svaka čast. Znači, dobro. Jedino... Ali ovo se sve održava čisto, lepo. Sve, da, tu ima... Znači, ima tu posla mnogo? Ima, ali ja sam automatizovao, mehanizovano za izđubravanje, vidiš tamo ima... Je li tako? Kamu, pokaže mi to. Direktno ide u prikolica tamo javno. Aha. Znači, eto, vidi, ova trapa. Aha, to je to. Uključi se. Upali, Dragano. Upali. Ajde, upalite da vidimo baš. Upali svetlo. Svetlo? Svetlo da upali. Svaka čast. Evo. I? Ide upalena sad, ona ide od oske od desno, ali da vidi. Aha. To je to što se čisti? Da, ono samo čisti, evo, ovde je gura, stera. A, bravo. I onda uzima ono i steruje gore u prikolicu. Jeste vi sami smislili to? Ne, to su nam došli na montirali iz Bača kod ovdje. Svaka čast. I sad se nikad stvar. Evo, kako to ide. I to sad gde ide? Sad dolazi i tera tamo u prikolicu, odmah ne stavarimo mi ručno ništa. Da. Eto. I iz prikolice? Prikolica zakači ovaj sin moj i otera na njivu. A, da, da džubri. Da džubri. Ništa se ne gubi. Ništa. Bravo sad. A koliko su one stare? Jesu u najboljim godinama? U najboljim godinama. Da. Jel tako? Znači, krave su, nisu stare. To sve mlade. Ova još se nije telila, recimo ga. Ova je se sad otelila pre neki dan. Ti imaš za svaku ime, kako se zove? Da, da, evo, a? Piše sve. A, sad ću da snimim. Ova kako se zove? Ta je, ja ne znam tamo. Dobro, nije bitno. Imaš volove? Ne, ne, bikovi ne. Kako ih... To se menjuju se veštački veterinar. Veštački, pa da. Dolazi veterinar, svako jutro i pregleda. Čekaj, ovo još nije... Ovo je oteljeno. Muža nije bilo. Bila je, bila. Vime je veliko, što je toliko veliko vime? Dosta mlečna krava. To je znači preko 30 litra krava. Ja pitam jer nemam pojma. Ova je nešto malo bolesno, znači se od strani, znači ta krava je... Leva noga, a? Da, noga. Pa je se zvao? Pa zovemo veterinari, ali tu nema pomoć, to su smeštaj. Joj ne odgovara velika krava, mali smeštaj i to je to. A šta ćemo s njom? Pa ide na klanicu, na prinudnu klanicu. Aj, jadna. To je sudbina stoke. Samo da vidim. Da, da. To je Elza. To je Elza, da. Evo, a šta ima otac, taj i taj? Otac, sve se vidi, pedigre ima. Da. Ovo je Caka. Caka, otac, stijer, majka, Milica. A ko je ovaj broj gore? To je broj neki matičnih, njihov broj. Sve su umatičene, tako da dobiju od državu subvenciju. Da, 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 da. Bravo. Ruža. Ruža. Ceca. Ceca. Milica. Da. I Milica ima. I ima sve, ima i Maja. I Maja. I Goca. I Goca, i Suza, i Brena ima. I lepa Brena? Ima, da, ona prava. Bravo, a Dragana Mirković nema? Nema. Nema. Nema, zbog suprugu što je ona draga. E, dobro. A ovi? Novi? Sad to je podmladak, nova, još nemaju imena. Nisu se telila, došlo su kao mlečna rasa, Holštajna. A telad imali? Imamo, gore možda pogledaš u... Ajde, pogledaš. Idemo sa organizacije. To je to sve jedno posle žita, je li tako? Da, da. I koliko... I detelina, lucerka. Da, koliko traje to? Koliko mogu da... Pa tu se skladišti za celu godinu tamo. Ima za godinu dana? Ima. Od kosidbu do kosidbu. Svaka čast. Da.